glumi pola veka. Na daskama je imao protekciju kad su mu ucvetale tikve i kad je dobio bubu u uhu. Na filmu i seriji prvo je bežao kao Pinki iz Bekstva, pa je diplomirao kao Guta u diplomcima, da bi ga laf u srcu odveo na belu lađu kojom upravlja čuveni kapetan Šojić. Glumac, komičar, voditelj, šoumen koji kaže ume moćno da ćuti. Moj gost danas je Milan Lane Gutović koji, nadam se, neće morati da ćuti. Posle filma Tesna koža i serije Bela lađa, mnogi su glumca Laneta Gutovića prekrstili u njegov lik Srećka Šojića. Publiku je oduševio ulogom, a i on priznaje da je voli, jer, kako kaže, ona predstavlja paradigmu društva. Filmski, televizijski i pozorišni glumac rođen je 46. godine u Umci kraj Beograda, a 67. završio je Akademiju za pozorište, film, radio i televiziju. Nakon akademije počinje da igra u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Glumi u predstavama Buba u uhu, Kad su cvetale tikve, Protekcija. Filmsku karijeru započinje 68. godine u filmu Bekstva, a prvu glavnu ulogu igra 79. u filmu Miće Miloševića Drugarčine, koji ga je angažovao i 81. za film Laf u srcu u ulozi Srećka Šojića. Godinu dana kasnije odlučuje da njegov lik prošire i snimaju film Tesna koža. Osim toga, igrao je u filmovima Erogena zona, Debeli i mršavi, Crna Marija, Majstor i Šampita i Špijun na štiklama. Prvu veću ulogu na televiziji ostvario je 71. u seriji Siniše Pavića Diplomci. Slede likovi Giancarlo Marotti u Boljem životu i Dragoslav u Otvorenim vratima. Još mnogo pre procvata stand-up komedije, Lane je publiku zasmejavao u svom kabareu. U 400. epizoda serije Pustolov u ulozi istraživača najmlađima je otkrivao nove svetove i pojave. Dobitnik je brojnih nagrada: Zoran Radmilović, Zlatna arena, Raša Plaović, serijna nagrada Car Konstantin. E, a sada ću da vam pustim jedan mrak. Moj gost je danas Milan Lane Gutović. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala. Evo, dakle, videli smo kratko ovaj vaš profil u koji nije moglo da stane sve ono gde ste vi glumili i šta ste radili proteklih 50 godina, ali ajde da krenemo od nove, da kažemo, monodrame koja će večeras imati svoju premijeru u teatru Carte Blanche, koja je već negde obilazila Srbiju. Krađena ličnost. Ličnost, je li tako? S apostrofom, da. Zašto se u ovom komadu žalite Evropskoj uniji? Ne žalim se Evropskoj uniji. Tražite pomoć. Tražim pomoć da budem. Hoću da me Evropska unija postavi za predsjednika, pošto vidim da sa izborima se samo gubi vreme. Najbolje da me on i odmah postavi i gotova stvar. I ja izlažem Evropskoj uniji moje reference, zašto sam sposoban, na šta sam sve sposoban, zašto nisam sposoban i tako dalje. Eto, to je ovo što igra večeras u Carte Blanche. Živimo li mi u svetu ukrađenih ličnosti? Pa, nije retkost da se predstavljamo kao neko drugi. To nije nikakva retkost. U ostalom, celo detinjstvo čoveku, onaj zreli deo kada već prestane da bude dete, sastoji se u tome da se on pretvara da je nešto drugo. To je u stvari krađa neke druge ličnosti, jer neki uzor, neki idol se nalazi negde tamo i ti ne ličiš na njega, hteo bi da ličiš na njega. Ali kasnije, kada čovjek postane već zreliji, onda počne svesno da krade tuđu ličnost i da se kao takav pretvara i predstavlja. Naročito je to vidljivo kod ovih apologeta režima, ovi koji hvale neki režim, koji su uposleni kao dvorski pesnici ili tako dalje. Oni mahinalno, nekotice tog čoveka koga podržavaju, počinju da liče na njega, odnosno žele da budu on, da uđu ispod njegove kože i da se jednostavno predstave kao on, kao druga ličnost. Mi smo imali glumce koji su igrali druga Tita u ono vreme kad sam bio klinac. I zaprepašćujući, oni su se toliko poistovećivali sa tim likom da su počeli da se maltene ponašaju kao drug Tita.
A ko je u predstavi, čija ličnost je ukrađena u predstavi? Pa moja ličnost. Moja ličnost i to zna ceo svet da i prepoznaju te koji su mi ukrali ličnost. Često čak i u Skupštini prepoznaju, a u ovom svakodnevnom životu naročito. Hoćete li ovog puta uspeti da se izvučete kao i Šojić? Pa, ja se nisam izvukao, evo živim još uvek. Nisam se izvukao, znači ja sam ovde gde sam. I imam toliko godina provedenih na sceni, da skoro da i nemam razloga da se izvlače. Tako da nek se izvlače ovi mlađi. Kada neko dosegne popularnost lika Šojića, koji zaista, naravno, postoji kod vas, svi ga vole, koliko je teško ili možda vama lako kada vas svi oni koji vole Šojića sretnu na ulici pa vas poistovećuju sa njim, ne vide u vama Milana Laneta Gutovića nego Šojića i žele tako sa vama da razgovaraju? Jeste li imali takve situacije? Pa, da, događa se da... Kada se spreme neki komad i kada se igra, onda se, to i vi na televiziji znate to, onda se podrazumevaju različiti profili ljudi. I gleda se da to što igrate bude razumljivo i simpatično i onima koji su sa nekim kvocijentom inteligencije višim i sa onim koji su obogaćeni tim blagoslovom Božim da imaju niži taj kvocijent inteligencije. I vi kao akter, to jest ja kao akter, moram da se pomirim sa tim da ima ljudi koji jednostavno veruju da sam to ja, da nije to da iza mene, iza tog lika Šojića ne stoji niko drugi. Jednostavno se iznenade zašto se u javnosti pojavljam bez brkova i bez ostalo. A kada ste nekada neraspoloženi ili kada niste uvek duhoviti, da li kad uđete u kafanu, na primjer, da li je ljudima neobično što vi ne kažete nešto što je u tom trenutku duhovito, nego želite prosto svoj mir? Da li vas teraju da kažete nešto, da se smeju? Pa to spada u odgovor koji sam već dao na ono prvo pitanje. Ja sam spremni ste dakle na to. Koliko negde uloge koje igrate ostavljaju traga, da kažemo, u vama? Kao, na primjer, ako bokser ima meč, verovatno svaki meč ostavi neki ožiljak. Koliko vama uloge ostavljaju traga? Ili uspevate iz njih da izađete svaki put kada i završite? Ne mogu da se setim. U to vreme je bila neuropsihijatrija u modi. Odnosno, nije se neurologija odvojila od psihijatrije. I neću da pominjem ime tog neuropsihijatra, on je bio čuven i poznati neuropsihijatar i otišao je na putu u Ameriku, je svratio u London. I u Londonu je bila čuvena predstava Hamlet, u kojoj je Ofeliju igrala, opet neću da pomenem ime te glumice, umrla je u ludnici. I kada je ona igrala, taj neuropsihijatar i gledajući kaže da, ona je divna glumica, ali ona je stvarno luda. Naravno, to je bio jedan skoro međunarodni skandal. Međutim, dok se već vraćao iz Amerike, ona je zaista bila u ludnici. Ja ne spadam u šizofrene ljude koji pocepaju ličnost pa se pred vama predstavljaju kao Šojić, drugi put kao u Pučini, kao Vladimiro, ovdje se predstavlja ovako. Ja sam te delove, te elemente moje ličnosti uspevam nekako da kanališem na taj način koji se vama dopada. Tu je tajna i mog uživanja u tom poslu kojim se bavim ovoliko dugo, a bit će da je i tajna toga u čemu vi uživate dok se u stvari ja zabavljam. Dok vas gledamo i slušamo, vi se zabavljate. Jeste zabavljate zaista svaki put kada glumite? Dok smo radili ovu testnu kožu, zaista sam se zabavljao. Zaista sam uživao na svakom snimanju. Retko koji dan je prolazio da se nismo smejali do suza svi, bukvalno. I u prenosnom smislu i
u faktičkom smislu. Zašto ste se opredelili, poznati ste i po kabareu, zašto ste se tih godina davnih, ja mogu da kažem, jel 80-ih opredelili za kabare, da li je to tada bilo nešto sasvim drugačije? Igrali ste ga u holu, jel tako, pozorišta? Da. Da li je to bilo smelo tada? Bilo je izuzetno smelo. Izuzetno smelo. Ja u to vreme čak i nisam ni toliko ni shvatao koliko je to smelo i koliko je to važno za državu, za celu državu, za sve ovo što se tek spremalo da nam se dogodi. Ali taj broj ljudi koji je dolazio na predstavu da čuje to što ćemo mi da pričamo, to je što ću ja da pričam, pošto su ovo bile igrane numere, a ja sam samo pričao te aktuelno političke, opevao te junake aktuelne u to vreme. Tek su mi oni pokazali da sam ja u stvari govorio one stvari koje je neko morao da izgovori, a slučajno sam se to bio ja. Hoću da kažem, mene, moje pričanje skoro da i nije proslavilo. Mene je više proslavilo vaše slušanje. Kažete da vas vaše pričanje nije proslavilo, ali činjenica je da ste voljeli da se našalite, da kažemo, na svačiji račun. To i danas radite negde. Tada je upravnik pozorišta bio Jovan Ćirilov, znali ste čak da se našalite na njegov račun, ali on je i dalje puštao da se taj kabare, tako da kažemo, igra. To vam nikada nije zabranjivao. On je bio moj pomoćnik, on je bio moja desna ruka. Da nije bilo gospodina Ćirilova, ne verujem da bi ikada taj kabare mogao da živi. Nikad ne bi mogao da se igra uopšte. Ali gospodin Ćirilović se bavio, to sam od njega i čuo taj izraz, detronizacijom Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Pošto je pozorište bilo u to vreme kada je gospodin Ćirilov došao, ono je bilo na nekom pijedestalu izabranih glumaca. Tu su se igrale, inače, pozorište je bilo na državnom budžetu, na budžetu države, Jugoslavije. I mi smo imali 4 predstave, tako da je ono bilo na jednom tronu u kome je moglo da se bahato ponaša i sa novcem, i sa izborom glumaca, i sa izborom tekstova koji gospodin Ćirilov je meni omogućio da se ja kao klinac u stvari igram u holu. A pitali ste me zašto sam izabrao taj žanr. Žanr, da. I onda nisam shvatio baš koliko je to teško, ali kasnije sam to uvideo. Kabare je u stvari oblik gledanja, posmatranja stvarnosti. I kabare ne mogu ja da pišem, a vi da igrate. Moram ja i da ga pišem i da ga igram. Jer je pisanje jedan oblik gledanja na stvarnost, a igranje je drugi oblik. Ako se ta dva oblika ne poklope, slika postane mutna. Hoću da kažem, kao izoštravanje kod ljudi koji ne vide dobro. Ako se te dve slike, dva oka ne poklope, ne vidi se jasno. To je tajna ujedno i propasti mnogih kabarea koji su i nastali posle, koji su odigrani po par puta i nestali, prestali da postoje. Jer nisu imali to, upravo to. Mene je zanimalo da se oprobam u jednom žaru kome niko drugi nije nastupao. To je to. Šta je to što bi danas moglo da bude, da kažemo, nešto novo? To možemo slobodno da kažemo da je bila neka vrsta kulturne diverzije u to vreme koju ste napravili uspešno. A šta je to što bi danas moglo nešto slično da se uradi? Da bude pristojno, govorimo naravno o toj granici ukusa, a tako, da kažemo da ima, da kažemo za to da je neka vrsta kulturne diverzije. Da li možda vi imate neke plane? Prvo da kažem da smo mi tada u kabareu igrali prvi put, što u enciklopediji ima ubeleženo, mi smo prvi put igrali jednog neotkrivenog pisa koji se zvao Henri Pierre Camus, koji se rugao
vremenu u kome žive. Ne Albert Camus, nego Jean-Pierre Camus. Tako da smo mi i u tom smislu bili neki pioniri. Znači, danas takav pisac ne da ne postoji, ne mogu da kažem da ne postoji. Postoji, sigurno neigrani pisci. Ali ih je toliko da ih je nemoguće otkriti. Tada je on bio retkost. Danas 7000-8000 naslova se pojavi u izdavačkim kućama. Imamo uz inflaciju ličnosti, karaktera i tako dalje. Mi imamo inflaciju i pisaca. Tako da dolazimo do one kritične tačke da ako hoćeš nešto da pročitaš, ti uzmiš pa to napišeš. Da bi mogao nešto da pročitaš. Da pročitaš. Često se šalite na račun političara i politike. Da li je to sada u ovom vremenu lakše ili teže u odnosu na to vreme o kome smo malo pregovorili? Kada vlast postane krhka, kada postane onako labava, onda postaje kao postane nešto što u fizičkom smislu podseća na sidu. Sve je vređa, sve je postane osetljiva na sve. I svaka pojava, to je inače prethodilo i propasti komunizma. Počeli su da ukidaju predstave, odjednom je to bilo nešto, budi boksa, kao da je udarac u temelj države to što će glumci da odigraju neku predstavu i tako dalje, i tako dalje. Ali oni su to tako osjećali, što je znači prethodilo padu. Svaki kralj koji je imao dvorsku budalu, on se naravno sa njom šalio nekad grubo, nekad ovako, nekad onako i dešavalo se da ga povredi tu dvorsku budalu, a mi imamo sad status isti, naravno. Ali ako bi ga ubio, zato što ga je on uvredio, to je definitivno kao zakon, nepisani zakon, kao nepisani zakon označavalo kraj njegove vladavine. Ne znam kako, ne znam zašto, ali je to tako. Sad koristim priliku da kažem, pošto sam na ovoj televiziji isto i u to vreme snimao, u vreme prokaženog režima gospodina Miloševića, pokojnog, vlasti i ja smo igrali tada ovu šalu koju ću sada prepričati. Sedimo za stolom i ja kažem, jeli, kako se vlast... Ma kaže, hvala Bogu da se završi ovaj rat, ovo sve. Kaže, vlast, kada je rat u pitanju, ne kaže se hvala Bogu, nego se kaže hvala predsjedniku. A šta ako predsjednik umre? E, onda možeš da kažeš hvala Bogu. Mi smo to igrali i niko nam nije zabranio. A režim je propao. Ja ne znam gde tu zakonitosti mogu da se izvuku, ali sigurno mogu. Neki pametni ljudi bi umeli to. Šalili ste se i na račun onih koje poštujete i koji su u pojedinim vremenima bili čak i na visokim položajima u društvu. Naprimjer, gospodin Koštunica. Znali ste se šaliti i na njegov račun. Kako ste tada prolazili? Moje šale su uglavnom bile upućene i još uvijek se upućuju. Ja se šalim samo sa ljudima koje u moje svesti lociram kao pametni, kao mudre ljudi. Nijedan političar, ako se ja šalim na njegov račun, neće to shvatiti kao uvredu. A ako shvati kao uvredu, onda je to greška, jer ja nikoga nisam uvredio slučajno. Što znači da je glup. I što znači da bi trebalo da se šališ sa njegov račun, ne samo ti, nego i mnogi drugi. Jasno. Da se vratimo u vaše detinjstvo, kažete da je uvek o vama brinula vaša sestra Bojana. Da li je negde i ona kriva što ste vi u stvari ovo što danas jeste glumac? Što ste sa Prirodno-matematičkog fakulteta upisali na takvu akademiju? Jeste, ona je kriva. Ona je kriva.
baš ono, to je, ta krivica je sad personalizovana konačno. Ne smijem da dam njenu adresu, zato što bi to značilo svoj tonac. Da ne bi uhapsili. Jer je Milan Lane Gutović danas ovo što jeste glumac. Školovanje ste završili u roku, baš kao i što ste primljeni iz prve na akademiju. Zašto ste po diplomu otišli tek 2011. godine? Bio sam aljka. Aljka, jednostavno sam bio... Zato što na sebe nikad nije, i dan danas isto, na sebe ne gledam kao na neko fizičko biće koje bi trebalo da vodi evidenciju o tome kada je bio to, nego gledam kao na pojavu nekako. I računam, moguće zato što sam iz tog režima nikao, iz onog socijalističke, računam da će to neki drugi ljudi da učine umjesto mene. I da bi bilo logično da ako vi takvi kakvi jeste i kako vodite emisiju, ako ste tako dobri, bilo bi nekakva logika da imate nekakve pomake u vašoj karijeri. I potpuno je logično da ako ste trapavi u vođenju emisije, da imate isto pomake u vašoj karijeri. Zavisi u kom smjeru. Da, u kom smjeru, u kom smislu. I zato nisam otišao za tu diplomu, ali su mi je oni doneli. Oni su mi je doneli i to baš na dan kada sam odlazio u penziju. Na dan kad ste otišli u penziju, ste u stvari doneli diplomu sa fakulteta. Da, doneli ste diplomu, da. A koliko mi je značilo, vi ste, kada ste izašli sa akademije, odmah postali jedna od takozvanih Bojanovih beba. Tačnije, bili ste u toj generaciji glumaca koji su radili sa Bojanom Stupicom. Koliko vam je značio taj rad tada? Nije mi značio ništa. Baš ništa. Mi nismo bili Bojanove bebe. Gospodin Tasir Uzunović, gospodin Gojko Šantić i ja smo došli u vreme kada je drug Eli Finci bio upravnik pozorišta. Znači, dovela Ognjenka Milićević. Mi nismo bili u toj grupi Bojanovih beba. Tek kasnije, kada je Bojan Stupica došao za upravnika, on je primio celu klasu. Celu klasu našu, moju klasu je celu primio. I još neke klase. I doveo neke ljude, glumce iz unutrašnjosti, tako da je pozorište... U stvari, on se prvi bavio detronizacijom pozorišta. Zašto ste se profilisali kao komičar? Jeste vi to hteli ili... Ne. Pa nekako mi se u moje ličnosti više... leži jedan čovjek koji uživa u tuđem smehu, nego da uživam u nekoj surovoj mudrosti koju pola ne razume, a ono polovina koja se pravi da razume klima glavom i tako dalje. Mislim da bi rasplakati čovjeka bilo... Ne volim ni dete da rasplačem na kamoli neke... A tragedije podrazumeva, ukoliko je dobro igraš, da rasplače gledaoce ili da ga duboko zamisli. Da ga ne izvede iz sale kao srećnog gledaoca koji je gledao nešto prijatno, zanimljivo, nego kao čoveka koji je opterećen još jednom mišlju koja je isto tako teška kao njegov privatni život iz koga je došao u pozorište da bi se oslobodio toga. E, kada sam to sve u mojoj analizi, u mojoj glavi uspeo da razlučim, vidio sam da bi bilo mnogo jednostavnije i mnogo za mene prijemčivije da ljudi zasmejava. Jer smeh je, kako kažu, jedini dar koji je Gospod Bog dao čoveku da bi se razlikovao od drugih živih bića. Hijene se ne smeju, to je nešto drugo. Mada mi imamo ove komedije koje ne bi ni hijene zasmijali. A koliko je danas teško zasmijati publiku i ljude? Ili nije teško? Vrlo je važno kod igre ovo. Inače, ja nisam profesor ni na jednoj akademiji, što je čudo.
kod nas su svi profesori. Nisam profesor kao, to se hvalim sad. Nisam profesor na akademiji, ali prvo što bih rekao studentima, rekao bih da se ne trude da zasmeju čoveka. Ako se suviše trude, čovjek neće da se smeje. Neka budu duhoviti zato što su duhoviti, a ne da se prave da su duhoviti. I bolje biti pametan nego praviti se. Jel da? Tačno. Da. I kažite nam za kraj, ko je Milan Lane Gutović? Kako, ko je? Šta biste vi rekli, ko je? Kada bi opisivao samog sebe. Kada bih nekome davao reference. Reference za vas, da. Sa ovim pitanjem zaista teško izlazim na kraj. Ne znam kako bi... Čuvao bi se da se ne pravim važan, prva stvar. Onda čuvao bi se da ne budem savremen. I uvijek bi se osvrnuo na ono što je bilo pre nego na moje projekte budućnosti. To je Milan Lane Gutović. Hvala vam što ste govorili za emisiju Tako stoje stvari.